kako ljudima možemo da pomognemo da sami budu sretniji, odnosno da učine nešto u svom životu da im život bude lepši? Šta da čine? Nije floskula, ali treba misliti optimistički. Treba misliti stalno, živeti sa optimizmom, pa makar on bio i nerealan. Nekad i nerealan optimizam pomaže. Nekad zna da ubuli, ali nekad nerealan optimizam čini da ti duša bude vedrija, da ti bude lepše, da ti život bude bolji.